Oni koji su trebali za vreme praznika da prime drugu dozu vakcine i imunizaciju su prošli tokom današnjeg dana i to na dva punkta, jedan punkt u Inđiji i jedan u Beški, kako bi se sprovela bezbedna revakcinacija 900 Inđinčana, obezbeđena je vakcinacija na dve različite lokacije u sklopu Doma zdravlja Inđija. Super je, da, super. Zašto ste se odlučili za vakcinaciju i da li koji svi drugi se kare zbog zdravlja, zbog ukućana i tako da. Dobro je, nema nikakvih promjena, valjda će biti ova druga, ništa, od prve ništa nisam osjetila, valjda će i druga. Da. Lako ruku ima doktorica, što je najvažnije. Šta su bili vaši razlozi za vakcinaciju? Da ozdravimo što pre, da krenemo napred, da nam bude bolje. Pa da zarazim druge, to je to, i sebe, da vam zaštitimo, to je to. Nema tu ništa. Što se kaže da sačuvate prvenstveno svoje zdravlje pa onda i ostali? Sigurno, baš. Primili ste koju vakcinu? Sinopharm. Lekarske ekipe raspoređene su na punktovima za imunizaciju u dovoljnom broju, a pomoć u procesu prijema lica vrši Inđijski Crveni krst. Jeste, danas imamo praktički najveći broj pacijenata koji su pozvani na drugu dozu. To su pacijenti koji su trebali da drugu dozu prime 30. aprila i 1. maja i takođe pacijenti koji su trebali da prime svoju redovnu dozu 3. to jest juče maja i danas 4. maja. Odziv na vakcinaciju je, koji je obično kod nas odličan, jutros od 7:30, praktički smo krenuli pola sata pre zakazanog termina jer je mnogo pacijenata došlo i sada već, evo koliko je sati, mi smo vakcinisali veći broj pacijenata. Za danas je bilo u Inđiji zakazano 835 pacijenata, a u Beškoj, još na punktu Beška gde vakcinišemo, znači građane Beške, oko 300 pacijenata trebalo da primi drugu dozu. Ono što je važno napomenuti da se samo u Inđiji tokom ovog dana obavlja vakcinacija 900 građana. Ovo je praktično približavanje, ono što je intencija inače, da se zdravstvena zaštita maksimalno približi građaninu i ovo je jedan vid maksimalno približavanja građaninu i kad je vakcina u pitanju. Dom zdravlja za proces imunizacije pripremio je dovoljne doze vakcina, ali svakog dana iz ustanove se trude da nabavkom novih doza zadovolje potrebe Inđinčana. Već za naredne dane planira se imunizacija bez prethodne prijave, ali će iz ustanove Dom zdravlja Inđinčani biti blagovremeno obavešteni o tačnom vremenu i mestu imunizacije.